Pa ljudi, znate svi gde sam, čuvena garaža, ništa, evo da vam pokažem sad, znači, kakav je auto, sav štrokav i prljav, ceo je takav i to može da bude problem, možda i ne, vidjet ćemo, a za sad se vrlo lagano skida, što je dobro, ali kad ostavite tako nešto na kolima duže, može bukvalno da nagrize i lak čak. Nemam nešto pretjerano puno zamjerki, jedna stvar koja me nervira, a koja se čuje u vožnji, i to morat ću da otaram u dealership da srede, ako udarim pesnicom ovde, ništa se ne čuje, tako, to je zadnji levi ovaj deo. Kad udarim isto tako zadnji desni, znači negde nešto dodiruje ispod branika i u vožnji se, boga mi, čuje ono lepo, mislim, opet za nekog ko ne brine puno kolima i koga boli uvo, on će pustiti muziku i to je to, međutim, mene nervira svaka ta sitnica, svaki taj zvuk, svaka ta krckanje plastike. Druga stvar koju će također morati srede, ne znam zbog čega se to čuje, je ovde uvratimo oko zvučnika. Znači, to se isto čuje u vožnji. To su dve neke stvari koje sam našao. Sem toga, bukvalno ništa. Znači, sve ostalo je perfektno, motor radi perfektno. Sutra, normalno, po starom dobrom običaju, ide na detailing. Ne znam da li ću ga polirati, hoću da vidim kako je kad se opere, u kakvom je stanju farba. Pa ćemo onda da ga poliramo neki drugi put. Nadam se uskoro, pošto još uvijek neću raditi jer treba neko vreme da prođe dok ja stavim auto u biznis. Uglavnom, sutra na pranje i detaljno čišćenje unutra, pa onda verovatno i poliranje posle toga. Što se tiče guma, Mercedes je stavio bukvalno nove gume. Pirelli, šta je ovo, Cinturato, kako god da se zove, P7. Ne pratim nešto puno gume i koja je sad dobra, koja je loša, ali ovo ne može da bude loša guma svakako. Felne su u ekstra stanju, znači nema nigde ogrebotina, auto takođe nikakve ogrebotine. I unutra na plastici i na koži, pregledao sam ceo auto, nema nikakve ogrebotina, što je zadivljujuće, pošto Amere baš boli uvo i retko kad čuvaju nešto, samo bacaju preko plastike, preko svega i unište vrlo brzo. Ništa ljudi, da ne davim puno, vidimo se sutra kad budem čistio auto, pozdrav, ćao!
Ćao ljudi, za mene malo sporiji start opet, uspavao sam se, to jest nisam se uspavao, a razvalio sam se od spavanja kod mene već jedan popodne, nisam mogu da ustanem ranije, gledao sam neki film sinoć, ali dobro, šta je tu je. Ništa, ajmo polako da krenemo, čistimo auto, krenut ćemo da čistimo prvo auto iznutra zato što napolje pada kiša, tako da nema svrhe da ga peremo s polja, ali pre nego što krenem da čistim auto unutra, moram da mu pomažem neke stvari, znači auto je dosta dugo stavio Mercedes on dealershipu i stavio je napolju, padala je kiša po njemu, ko zna šta, i malo su stvari zaribale, to jest nije kiša, nego sunce i kiša, kombinacija svega i svačega, tako da je sve malo kao zapeklo, ove kvake se malo teže otvaraju, hoću da mu podmažem retrovizore i ovo sam već u stvari podmazao malo pre, znači ovo se nije otvaralo, glavilo je nešto, tako da sam morao da mu podmažem ovaj mehanizam ovde. I malo sam ovo ovde podmazao takođe da bolje klizi i to je to. Naravno, za tako nešto uvek koristim WD-40 ili WD-40 ili kako god ga već zovemo u Srbiji. Nema bolje stvari za podmazivanje. Tako da ništa, prvo to da završim i onda krećemo čišćenje unutra detaljno. Ne znam da li ćemo raditi ono full detailing. Imam nekih 5 sati za to, tako da možda čak i uradim full detailing kože i svega unutra i onda ćemo da ga operemo s polja ako bude prestala kiša. To je to. Ali pre svakog posla najbitniji detalj je da se pusti neka dobra muzika. Ok, završili smo desnu stranu auta, idemo sad na levu, znači patosnice prvo i onda unutra da se usisa i onda prelazimo na kožu, tu ću vjerojatno raditi full detailing, znači radit ću sa onim četkicama, prskat ću ona sranja za čišćenje kože, vidjet ćete, snimit ću sve, tako da to je to. Ništa, sad ću vam pokazati kako ja to čistim, znači kožu u kolima i plastiku na vratima. Neću koristiti najskuplji produkt koji imam ovde, ali ću koristiti nešto da se koristi u svakodnevne svrhe, bukvalno za neko srednje čišćenje. Nisu neki skupi preparati, ali nešto što može se koristiti svaki dan. Ništa, znači koristit ćemo Chemical Guys-a Nonsense Cleaner. To je nešto što može se kupi bukvalno svuda i košta $9, znači nije pretrano skup. Sad ćemo da očistimo, znači stavit ću plavu ovu traku da vidimo razliku kad skinem traku, da će se vidjeti neka razlika, a možda se i neće vidjeti razlike jer interijer je koža i plastike stvarno čiste, kogod je čistio auto očistio lepo, ali hajde probamo. Inače, snimanje svih ovih videa je katastrofa i mora se improvizuje dosta, evo vidite moju improvizaciju gde ja držim kameru, znači ovo je usisivač, ovo su ovi nastavci. Ovde sam zalepio futrol od ove kamerice i sad ću stavim kamericu ovde na vrh i snimat ćemo vrata. Tako da, katastrofa, uvek moram tako se dovijam s nekim glupostima, ali dobro, to je to, low budget. Ok, ljudi, nadam se da se vidimo. Ajde da krenemo polako. Znači, evo, recimo, stavit ću odavde, pa sve dovolje dole. Prskamo Nonsense Cleaner, prskat ćemo ga recimo ovako i onda uzmemo ovu četkicu i to dobro utrljamo. Nemoj da se plašiti, znači nećete ništa sjebati, to je sve ok. Znači ovo se samo dobro istrlja ovde i ostavi se možda 10-15 sekundi da to deluje, pa ovo sredstvo deluje i to je to. Znači nije nikakva filozofija. Ništa. Obrišemo krpom. Normalno, krpa mora da bude brutalno čista. Ajde da vidimo razliku sad neku u koži. Ok, znači u suštini i nema neke razlike, tako da eto, ko što sam i rekao, znači kogod je radio detailing, evo, ne vidi se neka razlika. Ok ljudi, ništa, da probamo, znači nasam za ruku sad, već sam ga manje više očistio
Mislim, nisam ga očistio, nego već sam prešao četkicom, ovaj, da još jednom. I da vidimo da će ovdje biti neka razlika, zato što to su neki delovi koji se najviše preljevaju. Znači, prebrišemo krpom. Kinemo traku i da vidimo gdje smo sad. Ovdje, ne znam da li možete vidjeti, ali se vidi ovdje crta jedna. Teško da se to kamera možda snimi. Nije ono neka drastično velika razlika, ali se vidi. To je to, ljudi, znači ostaje još ovaj deo table i sedište da odradimo sa nonsense cleanerom i to je to, znači auto je čist, onda ćemo namažemo sredstvo za kožu i to je to, zaštićen će da bude perfektno, napokon je granulo sunce, tako da možemo da operemo auto. Turisti, Keva i Čale. Malo ih doveo do grada, ovaj da im pokaže neke zanimljivosti. Tako, ali imat ću već neki snimak na ovu temu. Malo ću šetati kroz grad i pokazivati im ovaj neka zanimljiva mjesta. Ali to nekom drugom prilikom. Radimo jedan zanimljiv pogled. Ovdje je ovdje išao čuveni autoput, nekad sve su porušili, sad ide tunel ispod grada dole, to jest ispod ove kao luke ili šta već. Ovdje će vratno grade neke parkove, nešto do vode, tako će biti lepo. Ništa, evo jedna zanimljivost vezana za Seattle koju malo ko zna, mislim većina vas vjerojatno i ne prati takve stvari, ali sad sam na groblju ovdje u Seattle i tu ima baš ono dosta naših ljudi, nekih sahranjenih koji su normalno menjali ono prezime umjesto Č stave CH kao pa da bude, ne znam, Kovic umjesto Kovic i tako dalje, ali jedna zanimljivost vezana za ovo groblje je da je Bruce Lee sahranjen ovdje. Nigde sam. Sve sam, go, mišić, te piva i živa. Hoćeš ja ti kažem ko je bio Bruce Lee? Hoćeš? Pička! Kinez! Jajem! Indijanac! Nek ide, nek srce, bre! Igrački torbice! Nek prode patike za 3 evrića! Šta se ljutiš? Halo! Zemljače, bre! Pa gdje ti je masa, bre? Pičko jedna izdefinisana, bre! Ful! Prevara jedna kineska! To je on, bre! Prevara! Prevaram li! Čovjek je panic. I njegov sin. Tako da je to jedna zanimljivost. Što kaže, your inspiration continues to guide us toward our personal liberation. Pozdrav ljudi, šta se radi danas, kako ste mi? Nije me dugo bilo, došli su mi roditelji u Seattle, tako da eto, Čaleta nisam vidio nekih 6 godina i napokon ga vidim posle 6 godina, tako da eto, provodio sam vreme s njima koliko god mogu, išao malo po gradu, po ono, turisti neki obilazili neke destinacije i tako. Tako sam dosta vremena proveo s njima, nisam snimao puno, ali krećemo ponovo, znači kontent iz garaže za sad. Ko što sam već napomenuo, vjerojatno nekim prethodnim klipovima, ne mogu više se setim, auto je stigao zatamljen. Mislio sam da prednja stakla nisu legalna, međutim jesu. No, nešto što mene užasno nervira, a to je što
Ne znam iz kog razloga, ali kola više ne dolaze ono kao zatamljena. Nekad, čini mi se, ako se ne varam, i na BMW-u i na Mercedesu imali ste ovaj deo kao zatamljen ili tamniji, bar malo. Međutim, toga više nema iz nekog razloga, tako da ću sad morati da zatamnim taj deo da napravim kao vizir. Ništa, krećemo polako, moram da iskrojim foliju sad na ovu stranu, pa na ono, znači sastojit će iz dva dela, ne može iz jednog, nego morate ovde jedan deo da stavite i onda ovde drugi. Ništa, ovdje da iskrojim prvo ovu stranu, da zatamnim, pa ću vam pokazati kako izgleda. Da, upravo sam završio auto, nisam smeo više od ovoga i ovo je previše spušteno dole, ali ono, mislim da me neće smarati na inspekciji. Eto, lagana priča, ne treba ništa se pegla fenom, to je s onim industrijskim fenom, znači na šoferku bukvalno dva mala parčenceta, ne morate ništa peglate, zalepi se lagano. Eto, to bi bilo to za danas, čisto vam pokažem kako izgleda unutra sa to. Znači, fino, ja mislim da ne treba niže od toga, to je savršeno. Sljedeći projekat će da bude definitivno detailing ovog auta, zato što znači ima katastrofa mnogo posla, ja sam mislio da je farba u mnogo boljem stanju, ali evo ko što vidite, znači ovo je katastrofa, užas živi, imaju to koje kakve, znači ono grebotine, znači lak je počeo da nešto je pojelo, je lak tu na tom mestu, nešto je pojelo lak na ovom mestu, evo ko što vidite, znači riseve, swirl marks, katastrofa po celom autu. Tako da, ništa, to je sledeći projekat, nadam se me neće da bije maler ko prošli put, jer kad sam ispolirao Audija, 3 dana kasnije se desi udes i Audi je završio karijeru. Sve u svemu, uživajte u današnjem danu, ja odoh nešto da pojedem na brzaka, odoh malo da istreniram i to bi bilo to. Sledeći projekat, ko što sam i obećao, krećem sa poliranjem upravo sad, znači opran je uteran u garažu, treba da izduvam vodu iz kedera i da krenemo polako poliramo. Ovoga puta neću snimati ceo proces, znači neću da vas dajem više s takvim klipovima jer sam to već jednom snimio, ali ću vam pokazivati znači razliku između leve i desne strane haube i šta već budem polirao i šta mi se učini zanimljivim. Da, dobra stvar u ovoj priči danas je što napokon imam nove sunđere, znači ne moram koristiti stare, mislim da sam u nekom prethodnih videa snimio ovo, ako nisam, znači eto stigle su tri nova sunđera, tako da će biti vrhunski, ništa, krećemo polako, uzmemo mašinu i narednih 6 sati sigurno ako ne jače poliranja. Šta koristimo, znači mikrofiber krpu, koristimo plavi sunđer, i koristimo pastu za katovanje, znači to je u suštini sve što nam treba i treba će nam ova četkica da čistimo s vremena na vreme sunđer i to bi bilo to. Ništa, krećemo polako, prvu ruku, leva strana haube, pa ćemo onda nastavimo dalje. Evo ljudi, posle prve ruke, znači leva strana i desna strana, primećujete razliku, znači desna strana se rasipa svetlo, na levoj ne toliko. Ove normalno ima tu nekih stvari koje ne znam da li ću još te moći da ispeglam jer su ušle duboko u lak, a kogod je bio prethodni vlasnik ostavio vjerojatno šta god je sedalo na haubi da zapekne, da prođe kroz lak, tako da sad bi to morao šmirglam, a nešto mi se ne šmirgla, nešto mi se ne radi, to radit ću neki brzinski detailing jer ja svakako ću da radim s ovim autom naredne 2 godine i vrlo brzo će da se uništi ponovo. Ok ljudi, znači desna strana auta je gotova, trebam krov, još zadnji deo krova da ispoliram, ali evo, to je već dosta bolje, znači auto je bukvalno ko gledalo. To je znači samo plavi sunđer, pa onda idemo žuti pa beli, tako da bit će tu dosta posla. Evo ljudi, pre nego što počnem desnu stranu auta, čisto je to da vidite, skinuo sam ovu traku pa da vidite razliku. Trebam dve ruke još da pređem sa žutim i belim sunđerom. Ali to je već nebo i zemlja. Tako da ništa, nastavljamo dalje. Thank you.
Ok, ljudi, ništa, završio sam auto. Znači, jedino s čim nisam zadovoljen je u stvari hauba. Hauba će morati da se šmirgla, i onda ću da je poliram ponovo. A nisam zadovoljen kako ispalo, ali ostatak auta je ispalo vrhunski. Znači, nema nigde ovih ogrebotina više, sve je ispalo kako treba. Tako da, auto je sad bukvalno tip top spreman. Još jedan savjet koji prošli put vjerojatno nisam dao, ako imate prste na ruci, skinite ga, jer malo pre kad sam brisao krpom, prsten je bukvalno prošao kroz krpu i izgrebao je malo auto, tako sam morao ponovo to da radim, da šmirglam, da poliram, ništa strašno normalno, ali eto, skinite prsten za svaki slučaj. I pokušajte, imate znači, trenerku neku dole bez ovih metalnih metalnih krajeva na ovome, tako da to će vam isto spasiti vremena da ne polirate ponovo auto. I odlučio sam se da ipak ne stavim keramičku zaštitu jer ću, kažem, morati da poliram haubu ponovo, tako da neću se glupiram s tim, ali odlučio sam stavim dvosak. Prvi put da koristim od Jay Leno's Garage handbags. Znači, bukvalno ono, rukom ga stavite ga na ovaj sunđer i rukom nanesete na kola. Ja sam nanio svuda, ostalo mi još ova dva prozora da obrišem. Vrlo se lako skida, znači ja bukvalno već nestaje i ostaje vrhunski ono, glatka površina ispod. To je to, ljudi, završavam ovdje klip. Napolju već pao mrak, tako da nema svrhe da isteram auto, ali pogledat ćemo ga sutra preko dana da vidimo, možda ako bude padala kiša, da vidimo baš kako će sutra ujutru biti. Ovo je posle kiše, tako da eto. To je to, nadam se da ste uživali u ovom videu, čujemo se nekom drugom prilikom. Ćao!